Put koji ne vodi nikuda. Zar nam još nije dosta vožnje, šefe? Još malo, još malo. Zar moramo tako daleko? Dosta gunđanja. Aha, evo nekoga. Želim da porazgovaram sa njim. Evo, opet počinje. Biće nevolje. Ko si ti, prijatelju? Zovem se Nežurko. Ja sam čuvar puta. Možda on nigde ne žuri, ali ja žurim. A šta radiš ovde, čuvaru? Ja sam odgovoran za put koji ne vodi nikuda. Hajdemo kući, šefe. Ne vodi nikuda? Da, ovaj put ne vodi nikuda. To je pogrešan put. Pogrešan put? Da, ko pođe ovim putem nikad se ne vrati. Ne vrati se? Izgleda da vas zanima. Zanima mene? Sultan umjesto sultana. Najzad. Moram da upamtim gde je ovaj put. Biće mi drago da vas uputim. Idem nazad u grad. Nemoj da odeš odatle. Nikada ne odlazim. Imam svo vreme ovog sveta. Zašto smo morali da dolazimo u ovaj nepoznati jezivi kraj? Adulafalate, to je izvanredna ideja. Neverovatna sreća. Ako pošaljem sultana putem koji ne vodi nikuda, neće se vratiti. A ja ću postati sultan umjesto sultana. Šefe, dobro znate da ćemo mi završiti na tom putu. Ha! Nema opasnosti da se izgubimo. Pogledaj. Bacao sam šljunak za nama otkako smo izašli iz grada. Ovo je čudno. Zašto pokazujete u dva suprotna pravca? Zato što želim da stignem u Rim. Svi putevi vode tamo. Žao mi je, ne primam kamil stopere. Nema veze. Imam svo vreme ovog sveta. Baš su šašavi ti Rimljani. Malo sam ogladneo, šefe. Imaš sreće, evo krčme. Izgleda napušteno, šefe. Hajdemo. Hej, krčmaru! Evo, dolazim. Vidiš, ipak ima nekoga. A što ste želeli, gospodo? 100 za dvoje, ako je moguće. Možete da dobijete i 2 stola, ako želite. Ne, nije potrebno, dovoljan je jedan. Izvolite jalovnike. Dobro je što ste svratili ovde. Ovo je posljednja krčma pre Kamiljeg puta. Nisam znao da ovde postoji Kamilji put. Pa postojaće čim ga naprave. Šta želite da jedete? Ja ću veliku porciju dimljene slonetine. Trenutno je nemamo. Očekujemo isporuku. Dimljeni biftek. Očekujem da mi stigne. A imate li ribu? Nemamo. A šta uopšte imate? Pa u stvari ništa, ali očekujemo isporuku. Imamo svo vreme ovog sveta. Ali mi nemamo, žurimo, doći ćemo drugi put. Doviđenja. I to je krčma. Kakva šala. Ne brini, Adulafalate, uskoro stižemo u grad. Jao, šta je to sa Kamilom? Idem da pogledam. Povredila se. Zgazila je jedan od vaših kamenčića. Moramo negde da je popravimo. Dobro, bit će sve u redu. Ima li nekoga? Pogledajte kako voli da se mazi, šefe. Ne sada. Ima li koga?
Kamila se pokvarila. Stalno hramlje. Uradite nešto. Ne radimo. Pauza za ručak. Šta? Ovo prija, zar ne? Hajde, brzo na posao. Ali recite mi da li imate iskustva. Naravno, ja sam mehaničar, ali trenutno ručam. Više nikada nećemo doći ovde. Imam svo vreme ovog sveta. Taj momak treba da je u zatvoru. Šefe, sve je u redu. Stavio sam joj nogu u hladnu vodu i bolje joj je. Dobro, hajdemo. Čudni ljudi, Adolafalate. Bolje da požurimo. Hoću do noći da postanem sultan umesto sultana. Pomerite se. Neko pokušava da nas pretekne. Da se pomerim, mora da se šališ. Ubrzat ću, eto šta ću. Taj momak je lud, vozi kao lud. Platit će on meni, vidjet ćeš. Neće biti potrebno, šefe. Manijače, naći ću ja tebe pre ili kasnije. Imam svo vreme ovog sveta. Kamila više ne može da hoda. Hej, šta ovo treba da znači? Šta to radiš? Blokirao sam put, ja sam razbesneli farmer. Blokirao si put? Jednim paradajzom? Da! Ove godine je slabo rodilo, zato sam ljut. Žao mi je, ali moramo da prođemo. Ni govora. Zašto? Prvo potpišite peticiju. Peticiju? Ma nemoj! Hajde, sklani se! Ti i tvoj smešni paradajz. Nije važno, pokušat ću opet sljedeće godine. Imam svo vreme ovog sveta. Šta? Moramo da usporimo? Zdravo, šta vi radite ovde? Ovo je naplatna rampa. Morate da platite. Da platimo, zašto? Za izgradnju ove naplatne kućice. One ne rastu na drvetu, ako niste znali. Gluposti! Nije ni važno. Uostalom, imam svo vreme ovog sveta. Znaš, to je dobra ideja. Kada postanem sultan umesto sultana, postavit ću naplatne rampe na putevima, bulevarima, ulicama i šetalištima u sultanatu. Šefe, da li ste primetili nešto? Šta to? Celim putem nailazimo na ono na što se obično nailazi na putu. Ali svi ljudi se čudno ponašaju, kao da imaju vremena. Kao da ne idu nikuda. Ne budi lud, idemo pravo u grad i ubrzo ću postati sultan umesto sultana. Sudbina me je dovela na ovaj put. Uostalom, sve je u redu dok pratimo moj šljunak. Mada mi se put čini dužim nego kad smo dolazili. Mogli bismo da pratimo pravac. Aha, eno nekoga. Hajde da razgovaramo sa njim.
Evo, opet počinje. Biće nevolje. Ko si ti, prijatelju? Zovem se Nežurko, a ja sam čuvar puta. A šta radiš ovde, čuvaru? I ja sam odgovoran za put koji ne vodi nikuda. Šefe, imam utisak da sam ga već negde video.